kažem da sve što je sportski i fudbalski dozvolite. Što pređe granice toga, sankcionišu. Znači, nemojte da međusobno prema sudijama, znači molim, izvolite na teren i sreći. Hvala. Odmah prvo kaznija kože odigraju dobro, to ne čim počne, to posle jedna od jedna. Odmah da mu dobro, više smo bo neće, ne znam. Bravo, Đole! Tanaska u to je. Pa to voj samo mi se ta lopta i gotovo. Ugodio je gol.